Koliko je teško, iako izgleda lako? Pa da vam kažem, zavisi od deteta. Znači, kad vidite kako telo radi, onda vam je sve jasno da može brzo ili može kasnije proklizati. Ja znam da klizam. Jesi li klizala do ove godine? Nisam. Znači, ovo je sada prvi put? Da. Je li teško? Nije. Klizala sam do sada, super je klizalište. Ovo nije prva godina da si ovdje? Nije prva godina, već nekoliko godina sam ovdje. Mogu li Šapčani bez klizališta? Ne. Pa zadovoljna sam klizanju i lepo mi. I sa svojim drugarima se družim. Da li je teško klizati? Ne. Koliko puta si do sada već klizala? Pa u krug do krug sa mamom kad sam bila malo. Zato što sam tek malo bila malo. Zato što sam bila malo beba, pa zato sam sa mamom. Sada već znaš da klizeš iskusno. Zato što sam ja sad velik. Jel možemo da vidimo kako klizeš? Da. Kako se zoveš? Len. Ajde, Leno, da vidimo. Vidi, ovdje seka sama, ovdje seka sama, a?